Moby Dick i tajna civilizacije Mu. Meduza. Gospodaru Hadrijane, doručak vam se hladi. Ej, pogledaj mi iskrize. Ovi motivi podsjećaju na one koje je moj otac pronašao u Meksiku. Moj otac je bio u pravu, sve ove civilizacije imaju isto poreklo. Izgubljeni kontinent Mu. A ja ću to i dokazati. Moby Dick. Šta kažeš? Dete pečenja? Onda je proročanstvo ispunjeno. Odlična vest. Kamal ne voli da dolazimo ovamo. Ima zmija. To je samo priča za malu decu. Moraš da budeš radoznao u životu. Tako ćeš naučiti. Da vidimo. A? To su samo crteži. Hej, kako si nas teleportovao? Sunce nije sijalo. To je zbog ove užasne prehlade. Sav sam zapušen, stalno kijam i onda se teleportujem. Pokušavam da ozdravim pa jedem dosta crva i gmizavaca. Puni su vitamina. Kad smo već kod zmija, tvoja glupa radoznalost je mogla da nas košta života. Nećeš to pominjati Kamalu, zar ne, Satja? Satja? To je Moby Dick. Našao je još jedan sveti kamen u Grčkoj. Ahab je već tamo. Pustite me! Pustite me, molim vas! Ti mi istiklize! Dakle priča sa kitovima i elimatori. Ko ste vi? Šta hoćete? Pustite profesora. Znači ti si vratar. Ko? Svaki put kada se Romi negde pojavi, nekakav matori mađioničar se pojavi da otvori kapiju začaranog sveta gde se dešavaju nemoguće stvari. O čemu on govori, Dimistiklize? Ne znam nikoga po imenu Romi. Nemoj da pametuješ. Pratili smo Moby Dicka do ovde. Gde je sklonište? Gde je blago civilizacije Mu? Znači i vi tražite Mu. Ja verujem da na ovom mestu prastara Mu kolonija. Moguće je da je čak i da... Jao! Kapetane! Prekij sa magijom ili ću mu slomiti vrat. Jesi li razumeo? Sada uradi ono što tražim. Otvori kapiju. Zu! O ne, ovo nije pravo mesto. Nisam ja kriv. Mnogo sam bolestan. Vitamini.
lavirint. Hajde da krenemo. Zamislite, šta je sve ovo? Kako si to izveo? Upozoravam te da nas ne pratiš, maturi. Ne zaboravi da imamo taoca za bez prljavih trikova da su unutra, jasno? Ne ulazite. Lavirint čuva meduza Gorgona. Niko od vas neće izaći živ. Vratite se! Spas! Ti si dete sećanja, zar ne? A ti si Nakal? Romi, pogledaj ovo. A? Naterali su me da otvorim. Trojica muškaraca, mornari, Ahab, imaju taoca. Samo ga vi možete spasiti pre nego što naiđu na meduzu Gorgonu. Ona čuva lavirint. Samo jednim pogledom može čoveka pretvoriti u kamen. Jadni Hadrian, brzo! Zu, hajde, budi se. Ne, samo dete sećenja može da pogleda u meduzu, a da ne bude pretvoren u kamen. To je izazov. Ostani ovde, dete moje. Bolje uradi kao što kaže. One zmije su me naučile lekciju. Budi oprezan, Romi. Meduza čuva kamen, moraš je pobediti. Da bi to učinio, zapamti poziv učitelja. Poziv učitelja. Šta je sve ovo, gospodine Ahab? Moram da znam. Ovo mesto, Themistoklis, Mu, sve izgleda potpuno neverovatno. I taj Romi koga pominjete i taj čovek, Moby Dick. To nije čovek, Moby Dick je kic. Nešto nas prati, kapetane. Tamo! Samo pucajte! To je bila meduza. Meduza, ovo je ludo, nemoguće je. To nemoguće. Gorgone ne postoje. Gospodine Ahab, Ućuti. šta se dešava? Molim vas. Molim vas. Samo mi recite šta znate. To je Mu. Tačno onako kako je legenda opisuje. Dobro je znati da si ti u blizini, Moby Dicke. Jesu li mnogi arheolozi zainteresovani za Mu? Ne, većina njih odbija da prizna njeno postojanje. Pored mudrosti Nakala i nekolicine legendi, preživeli narod Mu nije ostavio mnogo tragova. Taj čovek je bio Hadrianov otac, veliki arheolog. Kada je stigao ovamo, plašio sam se da će napraviti značajne otkrića. Morao sam da zaštitim tajnu Mu. Počeo sam da radim za njega da bih mogao da ga držim na oku. Tada sam mu postao najbolji prijatelj. Kada je umro, obećao sam da ću paziti na Hadriana. Sigurno ste gladni. Satja? Zu?
Ja sam kriv. Ne, Satja, čekaj! Moraš da budeš radozna u životu. Sam si to rekao. A? To je Mu. Ja sve prepoznajem. Satja, to je Mu. Ne, Romo, to je samo iluzija. Idemo. Maketa mu civilizacije u prirodnoj veličini. Kako je ovo moguće? Kako je ovo mesto? Kako je Demistoklis? A? Sama voda. Nema ništa sem težine. Ne, ovo je mnogo više od toga. Ovo je neverovatan pogled u prošlost. Imamo dokaz o postojanju civilizacije Mu. To je samo voda. Blesk! Kapetale! Kapetale! Jeste li tu? Ovo mesto bi bilo pravi hit kada bi bio zabavni par. Blesk! Meduza. Meduza? Da, žena zmija. Prema legendi pretvarala je muškarce u kamene statue pogledom mu u oči. Baš kao što je starac rekao. Ne pomerajte se, pokrite oči. Dete sećanja. Šta god radili, ne gledajte Gorgonu u oči. Ideš od želje da pogledaš moje prelepo lice. Ljudi su robovi svoje radoznalosti. Nema svrhe da se boriš. Pogledaj me. Kapitane, ne! Ostavi ga na miru, to je naređenje. Ja sam dete sećanja. Zašto si ih doveo ovamo? Samo si ti predodređen da uđeš ovamo. Tvoji prijatelji su videli stvari koje nije trebalo da vide. Mu mora ostati tajna. Zauvek će ostati od kamena. Pitam se da li ovdje ima vitamina. Jaoj, super! Tone vitamina! Svaka čast, Zu. Brzo, Satja, gledaj u zemlju. Onuda, samo gledajte u zemlju. Zu, hajde, pazi! Akademija Nakala. Ovuda, brzo! Gde je Zu? Ti si misteriozni Romeo o kome je gospodin Ahab govorio. Čudno je ponovo biti ovdje. Kako to misliš? Živeo sam u zemlji Mu, nekada davno. Razumem. Ovo je sve šala. Demistoklize. Moby Dick, upozorava nas. Gorgona je u blizini. Ne možemo da bežimo od nje večno, još uvek nismo našli kamen. Kakav kamen? O, dosta mi je. Hoće li mi neko reći šta se dešava? Da bi pobedili Gorgonu, morate zapamtiti poziv učitelja. Kong, naravno. Pođite za mnom. Hajde. Hej, ovde je. Ovo je prostorija u kojoj su se okupljali učenici svakog jutra. Kada bi se oglasio gong. Poziv učitelj, imam ideju. Stanite tamo, jedno pored drugog. Dolazi, pokrite oči.
ga! Prvo moram uljeze da pretvorim u kamen. Videli su mu. Ako napuste ovo mesto, reći će čitavom svetu. Ljudski rod će izrobiti površinu zemlje i dubine okeana samo da bi našli mu. To se ne sme desiti. Mu mora da ostane tajna. Doba tajni je prošlo. Ja ću ljudskom rodu otkriti veliku baštinu civilizacije Mu. Tvoj posao je završen. Sad! Da li je ovo kamen? Hvala. Da! O, Šta se sada dešava? začarani sred se zatvara. Ne! Moby Dice, pomozi! Jadni Zu, možda smo mogli da mu pomognemo. Ne, nismo mogli ništa da uradimo za njega. Adriane! O ne! Adriane! Biće mu dobro, samo se on izvesti. Pogledajte, uzeo sam kamen. Ti moram čestitati, dete sećanja. Ali najviše ti hvala što si mi spasao Adrian. Voleo bi da sam mogao da spasim i druge. Hej, Romi! To je Zu! O ne! Jadni siroti Zu! Ja, meni imam migrenu. Zu! Živ si! Živ si! Da, dobro mu je, da! Da! Apsiha! Šta mi se desilo? Pao si u vodu, onesvestio si se. Pao si u vodu. Ne, bio sam u lavirintu i tamo su bila neka deca. Da, video sam, Timistiklize, Mu, šetao sam njenim ulicama. Ali to je nemoguće. Sigurno si sanjao, šok je sigurno. Timistiklize ne, tu su bili neki mornari i gospodin Ahaba, Meduza ih je pretvorila u kamen. U kamen? Hajde, Meduza nikad nije ni postojala, to je samo mi. Da, upravu si. Gorgone ne postoje, sigurno sam sanjao. Ali delovalo je tako stvarno. Vidiš, Adriane, pođi sa mnom. Sada treba da se lepo nastavi. Ali ja znam da nije Mu legenda. I naći ću je, Timistiklize. Naći ću je. Iz ovoga smo se izvukli za dlaku. Ipak, moram priznati da je Mu lep gradić. Možda je dobar za odmor. Ne brinite o ovome, kapitane. Jedan udarac čekićem i bit ćete kao novi. Evo ga. Dobro obavljeno, deco. Zašto je Mu tako velika tajna? Zašto je skrivena od sveta toliko dugo? Zašto je deci zabranjeno da ulaze u određene pećine? Zato što je opasno. Da. I zato što ne znaju dovoljno da bi mogli da poštuju ono što je unutra. Šta? Na primjer, misliš one crteže? O, bio si tamo. I ti sad ja. Trebalo bi da znate da se u tim crtežima krije znanje i velika mudrost.
Neka učenja dete ne može da razume. Zmije čuvaju ta blaga od onih koji bi mogli da ga unište iz neznanja, jer ne mogu da vide njihovu vrednost. Isto je i sa Mu i Gorgonom. Sve do sada ljudi nisu bili spremni da prime veliko znanje civilizacije Mu. Upravo si. Ali danas je svet spreman. Kao dete koje nauči da čita i sada može da ulazi u biblioteku. Zato kamenje mora biti spojeno. Vreme Gorgone je prošlo. Tajna može biti otkrivena. Juhu! Ponovo sam zdrav! U tip-top formi! Jesi li dobro? Ništa nije slomljeno. A,